Brzi brzić. Brzi i otkačeni. Početnik na točkovima. Hej, Joe, kako ide u staračkom domu? Ozbiljno, da ti nije mjesto u nekom muzeju, matori? A da vidimo, jel voziš brzo kao što brblješ? Čoveče, sad ćeš da vidiš šta je vožnja. Sad ću da pokidam. Ljudi, da li je to moguće? Poslednja trka sezone i dva najbrža autoprvenstva sasvim izjednačeni. Ko bi pomislio? Pa, u svojoj predsezonskoj analizi tvrdio sam da će biti tesno. Baš kao trka 86. kad sam ja komentarisao... Kako god, gledajte! Vili Kočnica, zvezda u usponu iz našeg Dichtumgrada, sada ubrzava u vođstvo! Skloni se! Ali naravno protivnik mu je najjači favorit trke, Joe Flow, četvorostruki pobednik. Trostruki pobednik. Da, Joe se vraća u vođstvo. Brže, Gosen Vili. Veli Kočnica nema šanse da pobedi. Ne znaš ti Vilija ko što ga put zna. Šta, poznaješ ga? Naravno da put zna Vilija. Samo Gosen Vili ne zna puta. Deset vozila vozi brže od ograničenja. Pozovimo pojačanje i postavimo barikade. Danas je trka, gospođo, a ulice su zatvorene. Danas je to sasvim legalno. Jesi dobro? Ovo je tako uzbudljivo! Napokon dolazimo i omiljeni deo trke, a to je fantastična deonica kroz kanalizaciju! Ovdje je sezanje! Šta se desi u mraku? Ostaje u mraku! Trkači su unutra, ko zna ko će na kraju da izađe prvi? U moje doba trkalo se samo po putu. Kladim se da će Joe Flow da bude prvi. Super mu ide. Imao je nezgodu pre toga. Kladim se na Vilija. Prihvatam. Vozi kao leptiric, pobedi kao ja. A sad ti onjuši moj auspuh. Wow! Lepotica! A ni to ulje nije loše. Treba mi dostava. Jednu kantu Petro specijala. Pa da, zovem se Vili Kočnica. Da, taj Vili Kočnica. Ma znam, i neka me čeka na cilju, jer ja tamo stižem prvi.
Jedan petrol specijal za kočnicu. Za kočnicu? Lupi mi šomar, ma je li to moguće? Na samom cilju? To je ulje za jedinog Gosonvilija. Košnicu pre tebe. Sariška, ovo je moje. I bez prečica. Nema problema, šefe. Gospodine Vili, tvoj put stiže. Sorry, pardoniram, posebna dostava. Samo VIP batice. O, ali ja sam VID, specijalna dostava za Vilija. Ma da, važi. U redu, dame i gospodo, sledi završni deo trke. Zoflo i Vili kočnica još uvek vode. Ko će prvi da prođe kroz cilj? Ne mogu da dočekam. Zaista dramatična trka. Za samo nekoliko trenutaka slavit ćemo novog šampiona. Put zabrljao. Motomotori. Oduzet će mi trofej najboljeg dostavljača. Put će opet morati na trening godinama. Prečica. Ali šef kaže bez prečica. Ali nema druge. Tako prljavo. Vidimo se kasnije, sporaću. Hej! Beži iz puta! Cvetog mi kočila! Je on to? Mislim da jeste. O ne, nije. Mama, mislim da je rekao... Železnička pruga nikad neće zameniti pravi put. Ovo neće biti dobro. Ne. Slavio sam se. Gosonvili, šta sam uradio?